savršen, pa šta? Pa ja sam sebi samo nekad iritantna, pa šta ću? To je greška, treba, radiš to hoćeš. To jeste, pa to je istina, to je činjenica. Evo radi sve što hoćeš, te sad. Evo imaš. Šta hoćeš? Imaš uvijek, ne radi što, vidiš kako si bezobrazna. Što si kvarna? Samo sam ti se približila. Ma nije, bliža si loša. Dobro. Loša si, devojka. Eto, loša si, devojka. Loša. Vidiš šta mi radiš. Zašto sam dozvoljena zašto da mi moj bivši muškarac kaže za mene da sam loša? Eto, vidiš šta mi radiš. Što se sad približiš? Što imaš potrebu to? Samo da te pomiriš. Pa što imaš potrebu to? Što radiš? To jesi bolesna? Da, za tobom. Nisi. Dobro, ja mirišem da idemo na cigaretu. Ništa, baš ništa ne, zato što mi je kredit prazan. Gdje ti je ukupan? Sve mi je ukupan. I, šta se, što se dobro radiš? Sprdeš se, dobro, kako hoćeš? Ne, sprdem se, nego mislim da je sasvim normalno. Tebi nije glupo ako ti nije... Mislim da je sasvim normalno i da te zavljam i da čak i kad nismo zajedno, ako je već i postojala neka emocija, ta se emocija ne može ugasiti odjednom. Jel' tako? Ne može, zato je hoće da... E, pa vidiš, ja sam takva. Pa nisi ti, ti nisi ni imala, ne može, nema šta ti da ugasiš, ti nisi imala. Ja sve to uradim. Ja moram da ugasim vreme, treba da prođe, da ti kažem. Ne ide, ne ide. A za ti kažem, kloni me se, a ne da me mirišeš i tu me grliš. Pa dobro. Imali smo... Čekaj, hoći ti jednu. Uzmi i drži kukcu. Što piše, Ana? Pa verovatno kad je uzimao po... Piše. Aha. Tako se gasi emocija. To je sasvim normalno. Tako mi samo budiš još više, još više. Pogotovo ako smo zatvoreno prostoru, gdje nam svima prija pažnja, pogotovo ako... Sam ovdje bila sa tobom i radno što sam radila. A nije ti bilo dovoljna pažnja, znači... Kako ono... možeš mene ovako malo devojčicu da ostaviš? I... Ne mogu te ostaviti to, ali vidiš da ti ne prijam. Ne, onda me pustiš. Kako možeš da me ostaviš bez da teško budemo u dobrom odnosu? Pa teško mi je, ne znam, ne mogu da ti gru, pa samo se povređujem. Sad ti nije žao kad me vidiš onako malo i da sedim onako tužno i da mi je loša. A jeste, iskreno jeste, eto, ako ti... žao mi je. Doći. Samo
dobro.